Ispucale su mi pete. Stani. Pozdrav, legendice. Selam aleikum, danas je prvi dan. Sad ću reći tačno. Četiri. Znači, četiri, osam, četiri. Devet. 8,5 sati kako sam u postu. Ustao sam baš rano, ustao sam u pola osam. I za sad se osjećam fenomenalno, sinoć sam. Ujutro sam ustao, za sehur sam popio brufen, nisam ništa mogao da jedem. Treba danas da kupim hurme, treba danas da vidim šta će da bude za iftar. Treba da kupim, da imam još nekoliko stvari koji će mi odgovarati da ne moram ono u toku noći da bauljam po kući. Danas ću da idem da vam pokažem kako izgleda džamija u Novom Sadu. I pravit ću za iftar. Šta mogu da pravim za iftar? Pa ne znam. Šta se vidi? Ne znam. Ti ne postiš, ne možeš ne se pi. E, za iftar bi mogao da pravim, pa nemam pojma, jedem mi se oni batak iz Rerne. Tako da nešto će mi trebati u Rerni, zato što džamija je od mene dalje, pa jedno, tren jedno 10 minuta autom sigurno da odem do džamije. Tako da kad odem zakšam do džamije, nemam kad da odmah jedem dok je vruće, a bolje da se peče, pa kad dođem onda ću da jedem. Zato što mi nije baš kod kuće. Tako da ću probam da iskombinujem i to, jer ne mogu, neće da mi se hladi hrana, svakako neću praviti obilne porcije kao što sam pravio i prošle godine, zato što smatram da nema potrebe da se ni prežderavam i mogu iskoristiti i da postim i da smršam, da se očistim maksimalno, jer džabe ti post ako ćeš posle, kad dođe vreme iftara da pojedeš, ono nemam pojma, pola jagnjeta, 4 kile hleba, lepinju i ostalo sa kajmakom, topu ću praviti, a topa mora da se jede, to je neizbježno. Jovana sad ide da spremi sobu, ja ću sada da idem da uzmem abdest i to ti ću da vidim da li je otvorena džamija, nada se da je otvorena, ako nije, šta da li morat ću kući, ako ne, čekat ću Kindiju. Vaktija za Novi Sad mi je katastrofalna, nisam nigde mogao da nađem onaj kao letak što ima dok ću ići u džamiju, da li ima da su donosili iz islamske zajednice. Tako da pratite danas šta ćemo sve da radimo i ko će večeras biti na našem iftaru. Na našem iftaru će večeras za trpezom da sedi mama, tata i ona pas i kravata. Šalim se, pas ne može. Zašto nisi na nečisti. To je to, ljubim vas. Ušao mi naravno bradica, pozdrav za padrva. Da. Sada ćemo da sklanjamo sve ove slike iz sobe. A šta neće? Ne valja. Šta sam uradio? Ništa. Pa? Ništa, ništa. Kažu da ne valja slika da stoji u sobi, neće melek učio. Melek mi je bitan za Ramazan. O, evo ga. Ovo sam ja. Inače, ovdje imamo slika. Pa, malih milion. Ima ova. Šta ne? I to su slike. Što ne, da se zgleda. A da su uti. Ta slika. Ima. Pa najbolje meni i sobi. Ima. Ja ću dnevno i sobi da spavam. Ova slika. Lepa kao slika. Teno malo duša. Velika. E, ovo ćemo da okrenemo. Ne znam da bi se ovim otišao. To. Šta mojih slika. To je to. E sad ovde kad se pican i sve, bit će bombastično. To je to. Evo ti ona slika onda. Bravo, vidi ovo. Ova mi je izborna slika bila. Ovo je kada sam se kandidovao za predsednika Joj, Bože. opštine Zadruge. Boga mi, baš imam puno svoje Da slike. izađem i ja iz sobe. Trebala bi, ajde da si stavila maramu. Pokri se. Kad se vratim da si unikabu. To je to, znači slike treba skloniti, ovde što da radimo u dnevnom boravku, tu ne mogu da utičem. Šta sam se ovako savršio? To je to, znači slike ne valjaju, vidjet ćemo neku priču da vam ispričam, dok bude iftar ili dok bude ne znam šta, pričat ću vam priču, imam neke slike iz Saudijske Arabije što su mi ostale, imam neke snimke, neke sam i obrisao što mi je jako žao, ali stvarno nisam imao memorije. Tako da podelit ću sa vama sve što imam
i probajte da istrajete u svemu, znam da je teško, ali sad da vam kažem, umeđu vremenu možete pogledati moje emisije na Hype televiziji sa Karamujićem, sa Sarom Bero, sa Davidom. Večeras izlazi emisija sa Svetlanom Bojković, čije dete ima drugačije ga zovu bolest leptira, da vam ne govorim stručno naziv, zato što pola vas neće razumjeti, ali kada se kaže dete leptir, tačno znate na što mislim. Tako da, ljubim vas. Kreće se u džamiju. Ovo je inače iz Saudijske Arabije. Tako da imam uniformisan se. Evo me, idem u džamiju. Nisam baš dugo bio po našim džamijama. Ovde nisam bio ni jednom. I snimit ću da vidite kako izgleda to. Inače, stvarno je Ramazan u Srbiji mnogo drugačiji nego Ramazan u Bosni i Ramazan u Novom Pazaru, tako da ako Bog da, otiću za Novi Pazar, odali sad ili posle. I želje mi je da 27. noć, kad bude ledit u kadar, da kanjam u Novom Pazaru, zato što u Novom Pazaru ono bukvalno čitav grad bude, čitav grad stavi se džadu i onda svi klanjaju ono, na ulici, ispred džamije, svuda su. Tako da, to mislim nije baš na ulici, na putu, ali ima mjesto gdje se, mislim da je u centru bude, ne da se sjetim, znam da vidio sam sliku. Tako da bi to jako volio da vidim i zanima me kako je. To je to. Idemo nastavljamo, onda idemo u prodavnicu da vidim do za iftar šta mi treba. Šta bi mogao da pravim, ne znam ko će biti kući. I to je to. Sad vidite kako izgleda ovde. Ko je iz Novog Sada, veternik ili negdje blizu, ovdje ima sprat za žene. Večeras je teravija. Tako da ko je blizu, neka dođe. Prelepo je, udobno je. Ima parking. Ima ovde da se uzme abdest. Da, predlažem svima koji su tu da dođu. Tamo ćemo da pričamo, popijemo kafu. Jedemo i da se družimo i obavezno telefone ugasite. Znači džamija postoji, ima nekoliko u Novom Sadu, ali evo, ovo je trenutno ona u koju ja idem. Tako da selam vas. Jako duva vetar, uzeli smo u Lidlu, smo uzeli ubrus, sireve i tortilju. I uzeli smo ovu lampu kad ustanem na sabah. Ako ne stignem da odem do džamije, kad tanjem da ne palim svetla po kući, a i uopšte lakše mi kad je ova negdje spava. Tako da večera ćemo praviti iftar i pokazat ćemo šta pravim. Ćao svima. Evo pakujem u prtljak. Obavezno da zapratite Hype portal, Hype YouTube i pratite moje emisije na Hype TV. Na Hype YouTube ukucate Dejan Dragović podcast The Cast. Tamo ćete vidjeti fenomenalne emisije, ne zato što sam ja, nego zato što su stvarno emisije fenomenalne. I izašla je posljednja emisija koja izašla je sa majkom od Ogija. Ogija je dete koje se drugačije zove ta bolest, dete leptir. I mislim da je bilo jako lijepo da pogledate, bilo bi humano. I tu ima broj SMS za glasanje, zato što su oni na stranici Budi humano, skupe za gensku kremu koja će mu pomoći u lečenju, da se te rane brže zatvaraju i da može da ima odrastanje kao i druga deca. Tako da odgledajte emisiju tu i odgledajte sve emisije koje ja imam na Hype portalu. Tačno je na Hype YouTube, tako da ljubim vas, a sad mi nazvanimo dalje što se tiče Ramazana Salamani. Spodim. Da. Selam aleikum. Ajde, selam. Suzana je došla iz Dubaja, pored selama ponela je i ovo odelce. Bravo, brata, ću se ovo, ja sam opremim. Pazi ovo. Slušalice. I ko sad smije me ništa da kaže, no? Da, ne mogu, na nekom sam sad sam pošto ovaj ljudic. Ma pričam na telefonu, ne vidiš ga.
Čedar sir, meso, povrće. Nadam se da vam se svidio video. Lajkujte video, subscribeujte se na YouTube kanal i naravno pogledajte na Hype YouTube kanalu moje emisije. Svaka emisija je brutalna i pogledajte emisiju sa Ogijevom majkom. Ljubim vas, pozdravljam vas, pa se gledamo.